koje ste bolesti imali? Od čega ste vi? Ja imam astmu. Da. Znači, Već nekih, boga mi, zadnjih 10 godina. Znači, relativno mlad sam dobio to. Da, to se pokazalo u napadima. Da. Znači, kašalj strašan, gušenja. Da. I ja sam to pokušavao nekim čajevima. Da. Međutim, to je bilo tu i tamo, lekovi, znači, obavezno. I puka slučajnost da me bata pozove da odem dole. Znači, to je čista puka slučajnost, kažem ti, ja to nisam, ajde reko da odemo, eto, provedemo neka 2-3 dana. Vi ste bili već tamo dole na odmoru ili kako? Ne, mi smo krenuli odavde, da. Bata meni to pričao, ajde da odemo na 2-3 dana, da vidim. Da. Ja sam odšao na 2-3 dana, ostao sam 2 meseca, odnosno ja bi ostao još, nego sam se, morao se vratiti zbog nekih svojih privatnih stvari ovdje u grad. Inače ja, vjerojatno bi bio dan danas dole. Da. I kažem ti, to je bilo za mene neverovatno. Znači, kažem ti, drugi ili treći dan. Ja sam osjetio promenu. Znači, osjetio sam promenu, ali to je, ja zaista se trudim da objasnim nekom to kako to izgleda, ali kažem ti, to kao da ti idu neki žmarci po tebi, što kaže naš narod, ono, imaš neki čudan osjećaj, da se nešto s organizmom dešava. Da. Šta je to? Ne znam. To je za mene, ne znam. I kažem ti, ja sam posle nekog drugog, trećeg dana, vidim ja kad ustanem jutri, ne kašljem, i dalje pušim cigare. Da. Ne smeta mi. Da. Znači, bilo je za mene u prvom momentu zaista čudno. Posle toga, posle tih 2-3 dana, kažem ti, izađem, ja se jutri ne nakašljem, volim da popijem jutarnju kafu, da izdivanim, što kažu deci, cigare, i iz dana u dan meni se, ja sam sve bolje disao, znači, što kaže narod, dišem punim plućima. Da. Ne osjećam više niti da mi nešto, da mi smeta, da mi to kao ranije što sam osjetio, na primjer, mene probudi u snu. Počnem da teško dišem, da. Ne. Ništa. I iz dana u dan sve bolje i bolje i bolje i bolje. Svaki dan sam provodio tu na tom mestu, po nekih 20 minuta. Zavisi koliko sam imao slobodno nekog vremena, da kažem, da provedem 20 minuta, 30 minuta, pa onda odem, radim nešto, čisto dubijem vreme, pa se vratim možda popodne, ponovo odem u taj krug, budem opet 20 minuta, 30. Da. I ja sam doživeo neverovatnu promenu, znači ja sam se osjećao, prvo što sam se psihički rasteretio svega toga, bio sam onako i napet i kilažu sam, znači, za tih 2 meseca, bez dijete, bez... Jeo sam normalno kao što to jedem i kući svaki dan. Da. Ja sam skinuo 10 kg. 10 kg sam skinuo. Da li je to uticalo ili klima ili nešto, ja ne znam, ali kod mene je promjena ta bila. A kažem ti, bio sam, znači, uverio sam se na ljudima koji su bili prisutni kao što sad ja i ti sedimo i pričamo ovde. Tako sam imao prilike da vidim to što je ta žena imala na ruci. To puka slučajnost, je meni to slučajno pokazala. I posledno, ja to nisam vraćao pažnju, to nisam nju pitao da je ona to došla zbog, znaš. Posle nekih 4 dana, 5, ona kaže, pogledaj pola, nema onoga. Posle 6-7 dana, nije prošlo više. Ženi, apsolutno nema ništa čisto, nema ništa na ruci. Da čovjek ne veruje. A kod vas, koliko dugo već sad nemate nikakve... Pa evo, kako sam bio dole, to je znači tačno godinu dana. Da. Ja nemam problem, niti pijem lekove, niti... sad samo ponovo sam nabacio kilažu. Da. A kilažu nisam nabacio od... Što volim da nabacim, volim da jedem, istina, mislim, ali ne jedem u tih količinama da bi, eto, malo nekih ovako problemčića, pa malo to sad utiče i psihički i na dnevnoj bazi, ali treba čovjek to da odbaci sve pa da bi to izgledalo normalno u životu, ali ne može, čovjek mora da provede neko vreme i ovako i onako i da...
ali sve u svemu, ja sam se dole fantastično osjećao, znači, mnogo mi je prijalo. I iskreno ti kažem, pričao sam to na x mesta. Da? Na x mesta sam pričao, ljudi su me pomno slušali. Da. Jer su čuli za ovo što ima ovdje kod nas, u ovoj Velikoj Krsni, Mali Krsni, već kako se zove. I ljudi su me pomno to slušali, pratili. I s nevericom, neko prihvata, neko ne, ali ja kažem, vi morate se uveriti to na ličnom primjeru, kao što sam se ja uverio na mom. Znači da dođete, da provedete najmanje 10 do 15 dana, 20, ko može da ostane i 30, još bolje, a garantujem da pomaže. To je sigurno. Znači, kažem ti, dečko koji je došao sa isječenim prstom, znači staje mu prst pravo, ne može ga savijeti. Otvorena rana, vidi se otvorena rana skroz, ne može mu zarasti. Treći dan, doslovce treći dan kad je došao, on je počeo da, kaže, osjećam u vrhu prsta, osjećam da mi trni. I počeo je čovjek da savija prst i onoga sad normalno savija prst, rana srasla, nema ništa. Pričat ću jasnije. Eto.